Na travnjaku ispred srednjoškolskog centra je danas oko podne bilo prilično živo za to doba dana. Maturanti Paraćinske gimnazije u raznobojnim majicama sa različitim natpisima zabavljali su se očekujući da na proslavu stignu se grači. Svako od ovih boja, kažu gimnazijalci, odslikava posebnost odeljenja u kom su proveli protekle 4 godine. Svako odeljenje ima različitu boju majice i koja nešto znači s nekom porukom i menima učenika na leđima i tako. Kakva je vaša poruka? Pa ja mislim da bi svi trebali da, ne svi, ali veći deo da upiše gimnaziju, jer ja lično imam veoma interesantnih uspomena iz te škole. I šta te sada očekuje? Sada? Sada knjiga po prijavni, pa fakultet i tako to. Ti si bivša 4.3. Da, da. Koje voli već? Naravno, njeno deljenje 4.3. Šta znači ta garderoba danas? Pa znači, predstavljamo jednostavno gimnaziju i toliko razredna koliko nam je pomogla, znači ovih 4 godina našeg i uspeha i svemu nam je doprinjela, znači da budemo ljudi pre svega. Znači, hteli smo da pokažemo koliko stvarno volimo, koliko nam je stalo do nje i drago. Zbog čega je 4.3 bilo posebno? Naše odeljenje je posebno prvo zbog druženja, zbog sloge i zbog toga što dobro učimo i sve ostalo. Naše deljenje karakteristiše nas, naš razrednik zove, mi smo takozvani bućkovi genijalci. On je tako zove kako smo krenuli i mi se tako i prikazujemo u tom svetlu kao bućkovi genijalci. Dobro, ovde je greška, samo ovde piše 602, mislim 402. Ali svako je svojstven na svoj način, svako deljenje, tako i naše. Što je potrebno da neki budući srednjoškolac postane bućkov genijalac? Pa potrebno je da mu on bude razredni. Pa samo toliko. Šta znači to što si danas obukao? Pa ova majica predstavlja, ne znam, ljubav prema našoj školi i prema mom odeljenju i naravno prema raznom starešini koji je bio s nama sve 4 godine i tako to. Kako je ta ljubav prema tvom odeljenju? Kako? Kako je ta ljubav? Pa ružičasta, da. Ali eto, zajedno smo 4 godine, sve ih volim, ne znam šta više da kažem. Dosta smo se povezali. Kakve uspomene nosite sa sobom? Pa, dosta zanimljivih definitivno. Zanimljivo je na primjer da smo se ja i on kao dva najbolje druga pre neki dan posvađali, ali smo se pomirili zbog toga što smo najbolje drugovi i planiramo da se družimo i posle naše školovanja, ako jedan je da studira za Beograd, drugi za Niš. Reci mi, zbog čega bi možda budući srednjoškolci trebalo da upišu gimnaziju? Pa, zbog toga što, zbog nekog šireg obrazovanja i zbog toga što ja mislim da je ipak u gimnaziji što se tiče i provoda i svega toga i plus i najviše ima devojaka u odeljenjima, to je svakako. Naprimjer, naše odeljenje je 4 dečka i 19 devojaka, mislim. To je ovako najbolji razlog. Praćeni sviračima, maturanti su prošetali gradom i poručili još jedno, da će gde god ih želja za studiranjem bude odvela i škole sa sobom poneti lepe uspomene na gimnazijske dane.